Ja se trudim da budem neutralna, ja se trudim da saslušam sve strane. Ja negde u suštini verujem da će informacije o ubici i nalogodavcu Oliverovog ubistva naša država i naši istražni organi otprilike dati. Iako to nije ni malo lak posao, iako ja znam da se oni susreću sa milijardu problema, da nisu bili tada na licu mesta, da nisu dobili dokaze, da sve što su dobili iz Prištine je bilo, su bile poluinformacije i sve što se radilo i davalo se samo da se zadovolji neka forma. Ali verujem našim istražnim organima, ne želim da ne verujem ni prištinskim istražnim organima, nažalost oni što ono rade navode me na to da im ne verujem. Jeste da je prikupljam informacije za sebe, tačno je da imam puno informacija, da sklapam neku svoju sliku i da pokušavam da dođem do istine. Ja sam godine provela s Oliverom, znam sve ono što je se dešavalo pre toga, znam stvari koje se dešavaju u toku ove dve godine, ali kažem, kada budem, iako ikada budem sasvim sigurno, apsolutno ću reći ko je to uradio.